upotpunjuje vrijeme ovdje. Ti ne želiš da razgovaraš sa mnom. No, nije istina, samo gledam koliko još imam vremena Zolo? Na razgovor s tobom. Da ti zovem Zolo? Ja državam priča sa Zolo, mi je probudio Zolo i priča sa Zolo. A zašto nisi iskren? Započeo razgovor. Zašto nisi ti iskren kao muškarac iskren? Iskren sam. Nisi iskren. Po kojem pitanju? Po svakom pitanju. Nisi iskren. Koje? Nisi iskren. Znaš šta ti... Ti želiš da ja tebi dokažem neke stvari, da ja tebi pokažem, ne znam, ja znam šta ti očekuješ. Ne, mogu te ja nešto pitati? Da ti bi najviše voli da ja patim za tobom, da ja plačem za tobom i da ti bude... Da ti budeš taj gleda. Pa jeste. Više ne može ni obraz, sva se smisla nekako. Pa nije on slušao, jebi ga, ne jedi. Stvarno si ništa, ni večeras nisam jao. Ne, ja sam te više gotivio onako kad si mi jačao malo. Znam. Ja volim jače žene. Jebi ga, nađi jaču, imaš ih tu mnogo jači nego ja. Ja sam sad u fazi mršavljenja. Dobro, ali mogu ti reći da baš sam te danas gledao u onoj trenerci, u onoj majici, da lijepo mršaviš. Da. Ne mršaviš ti ružno. Da, lijepo mi se vratio pažnju. Jesam. Mršaviš lijepo. Kao da treniraš, a ne da ležiš i tu i razločiš se. I šta bi ti volio? Tako da, okej, ravnomjerno, svakdje ravnomjerno mršaviš. Nije da si se negdje osušao, negdje nisi ravno. Ja ne. Ja kad se i debljam i mršavim, mršavim na određenim mjestima i deljam se na određenim mjestima, što ne, je ne, žao što ti nećeš nikad mršati. A zašto tako misliš? Može. Ja mršavim i debljam se kad ja ne, mršavim. Ne, žao što ti nećeš nikad mršati. Ali ćeš biti neko ko se gleda u gledale kako samo... A vidiš, ti me voliš i ja iz 10 kila, 15 liša... A ja sam te voljela da si imao 200 kilograma da si imao, ja sam te voljela. I voljela bi cijelo. Voljela sam te i ovako, i onako, i kad bacaš stvari tamo, i ovamo, i gore, i dole. Ja sam opet išla za tobom i skupljala. Ja sam to ja. A onda ti kad treba i novi ljudi da idu u izolaciju, ti kažeš, tamo je haos, znate, popravite te stvari. Pa Filipe, tamo su i tvoje stvari. Šta je tamo moje? Ti kao ne znaš šta je tvoje. Pa zato što sam bio uzeo stvari. Si napravio smetljarnik tamo. Ove papiriće, čokoladice i to, da. To ja svakdje ostajem, gdje dođem. Uvijek mora neko pokupiti za mnom, pa neću ja za neke. A stvari? Nisi. A šta mi je bilo kad sam došao tamo, one Versace tenisice crvene i jedna jakna i dve majice? Da, samo to. Šta sam ti htio reći? Znaš šta mi kod tebe glupo? Vidiš, ti si se htjela vratiti Dejanu, barem si tako tvrdila do jučer. Voliš ga, imaš grižnju savjest i patiš za tim odnosom. I patiš za tim nekim bivšim životom. I nešto mi krivo kod tebe. Što ne kažeš, jeba mamu, volim tog dečka, patim za njim, napravio sam mu sve loše. Ajde da ne radim ovakve scene, ajde da se ustanem za stolom i da kažem sve što sam napravila je greška. Vi ljudi meni ne vjerujete. Stani. Ali sve je greška. Ja tek sada, ne nakon prvog puta, nego nakon drugog puta vidim da ja ovog momka, da ja nikad više neću naći takvu ljubav i takvog čovjeka. Ja možda njega sad ne volim na takav ispravan način, onakav kakav bi trebala, ali ću svim silama se potrudit da mu dokažem i njemu i sama sebi. I da ga volim i da želim taj odnos. Prvo želim ga vratit ko neku blisku osobu meni, druga i prijatelja, pa onda kasnije kao ljubavi nekoga. I to je to. Ne, ti bi na silu. Tu si slična meni. Ti bi da uzmeš, da baciš ovu flašu u staklo, da razbiješ staklo i na mamu mu jebem kako stakla nema. Kako napravite to staklo, kako ga nema, kako, di ću se ja sad gledat? Razumiješ? Ne ide to tako. Ne ide. To ide kod ovako, kod budale, slobodne ovako. Ali vidi, to nije problem ovo što sam ja rekao, ne možeš ti to reći. Kad je tebi sve negdje, razumiješ? Kad je joystick ovdje. Kužiš? A ja stisam malo X pa malo star. Ali što bi ti volio da je joystick? Pa malo kocku, pa malo krug. Znači kada ti kažem, moja dobra volja je što ja sad razgovaram s tobom. Kao i tvoja. Jer čim sam ušao u pučionu, nisam obraćao pažnje na tebe, zapalio sam cigaret i se indirektno obraćala. Ti obraćaš pažnju cijelu noć na mene. Da, kad si tamo počela plesa, hvala, hihotala si i onda došla za roje. A meni je zabavno u tom momentu, ali... I meni je zabavno. Ti moraš shvatiti da mi sve radimo onda kad ja hoću da radim. Ne, radimo onda kad ja hoću da radim. Ne. Da.
Ja da ne želim neke stvari, ja to ne želim. Ja sada hoću, ti si na drugom... Ti si sutra druga osoba, ako ja odlučim. Ne postoji kod tebe druga. Ti si sutra Dalila kakvom, ja kakvu god hoću. Ti možeš biti ovdje za 7 dana najiskrenije, najpoštovanija Dalila. I Dalila koja stoji za svoje riječi. Dalila, hrabra. A što si siguran u to? Zato što... Što si siguran u to? Nije to tako. Ja sam prošle godine izgubio sebe, ali ove godine sam Filip, onaj koji jesam. Ne. Razumiješ? Ti tebe jebe što ti nisi siguran u neke stvari. A znaš šta mi je kod tebe rak rana? Samo jedna stvar. Mi je kod tebe rak... Mi je kod tebe... Ja sam tebi rak rana kompletno. Vidi, znaš šta mi je kod tebe... Ne samo jedna stvar. Stani. Znaš šta mi je kod tebe slaba točka? Što sam uvjeren, ali uvjeren, a rijetko kad griješim. Da si u suštini i u dubine duše dobar čovjek. I dobra djevojka, i dobra žena. Ja bi se trebao kao, jao, ne bi trebao. Filipe, mi... Evo vidiš tvoje reakcije koje... Filipe, ti lažeš sve. Da. Ti bi sad bio sa mnom ovog momenta. Ovog momenta bi bio sa mnom, nemoj da me Iskreno lažeš. Iskreno da ti kažem sad ovako malo polupijan i to. Polupijan. Imao bi seks sa nekom djevojkom, pa i s tobom. Oh, wow. Ja bi sad trebala neko da budem, ono sad kao ako sam na nekom nivou, trebala bi da se uredim kad kažem, kad kažeš kao sa nekom djevojkom ovo ono, ja kažem, ja sram te bilo kako pričaš sa mnom, kao što mi je zamjereno kako pričam u izolaciji. Neću se uvrijediti jer to nije tako. Ti bi sad sa mnom stupio i u vezu, i imao sa mnom sve. Sve. Što onda ne radim na tome? A zato što ne možeš. Nemaš feedback od druge strane. Nemam feedback. Nemaš. E to te jebe. Ti imaš feedback od druge strane, ti bi te kako ovdje... Kako nemam feedback, sjediš, pričaš s tobom. A pričam s tobom, lijepo mi je da pričam s tobom. Ja mogu s tobom šta hoću. Ne možeš. Kad ja kažem. Sad je početak, sad je kraj, sad je stop, sad je ovo, sad je ono. Možeš, ti si rekao jednom stop. A to tako i treba da bude. Ti si rekao jednom... To tako i treba da bude u muškom, ženskom odnosu. A ti si rekao jednom stop i stopirao. Jer žena kad odlučuje, to ispadne ko u tvom idejanovom odnosu. Muškarac kad odlučuje, žena kad odlučuje, to su Tara i Ša. Žena kad odlučuje, to su Dalila i Dejan. Žena kad odlučuje, to su Mina i Filip. Žena kad odlučuje, to su Gruja i Mima. Muškarac kad odlučuje. To su Filip i Dalila, jel? To su Filip i Dalila. To su Filip i Dalila. Da. Dobro, super. Neka je tako. Šta bi ti? Jebi. Ja možeš da mi po prvi put ne popiješ svu vodu? Mi ostaviš nešto. Mogu. Ovo je... Kao nekad na nominacijama. Ništa ne slušaš, ništa. I to sam ti htio reći pa si me prekinula, počela si s tim bezobrazlukom. A šta si ti htio sa mnom da pričaš? To mi je slaba točka. Šta si htio sa mnom To mi je pričaš? Slaba točka što sam uvjeren da u suštini i u dubini duše si dobra osoba. Šta si htio sa mnom da pričaš? Ali imaš taj neki, aj, ali ja sam te mogao, vjeruj mi. Malo više volje da sam imao, malo više želje, malo više ljubavi i malo da je drugačije sve se odigralo. Ti sad imaš mnogo ljubavi. Znaš kako bi te ja doveo u red. Ti sad imaš mnogo ljubavi, mnogo želje, mnogo svega, ali imaš povratnu reakciju, to te jebe. Nisi siguran. Znaš šta je problem sad? A ti to sve imaš što sad nabraviš. Evo, okej, a znaš šta je sad problem? Što ja sad kad gledam u tebe, imamo se da gledamo osobu koja je totalno skrenula. Suma koja je totalno nije normalna. Ja znaš da nisam. A znaš da se opet i kad to, i vidim da je to tako, da ne pričaš stvari koje su normalne, da se ne ponašaš normalno, da nisi svoja, nisi normalna. I onda pomislim, Bože jebate, pa ja sam kriv dijelom za to. I to mi radi stalno problem u glavi, što ima grižnju savjest prema tebi. Ne radi ti problem, čim psuješ koliko hoćeš. Inače, ovo. Znaš, ali ja generalno sam... Što je tvoja sad trenutna želja? Da me zagrliš i poljubiš. Stvarno nije. Već bi ja to napravio. Jest.
Zbilja mi je. A kunem ti se u mamu i sestru. A je, ja nemoj da mi se kuneš, zakljela se ti mnogo puta. Trenutno nije, ne razmišljam, razmišljam o... Ne, ne, to su površne stvari. Zagrljaj, poljubak, seks, vidi, moraš shvatiti nešto. Ja sam drugačiji tip. To su površne stvari. Tvoja želja je to. Ne, moja želja je bila to neki dan u izolaciji. Ja sam tebe privuko, povuko sebi, zagrli ovo ono. To su površne želje. Ovo je nešto puno više. Kad ovako razgovaraš s nekim ko ja sad s tobom. Što znači? Neki dan sam u izolaciji imao tu površnu želju. Ulovit za obraz, zagrlit, privuć, poljubit, ovo ono, utješit. Ovo sad je nešto drugo, puno ozbiljnije. Puno ozbiljnije od toga? Da. Da. Šta to treba znači? Kad s nekim pričaš onako na neki način i kad jebemo mamu, u problemu smo. Ti si u problemu radi mene, ja sam u problemu indirektno radi tebe. Osjećamo se loše. Najlakše mi je da te napušem, da ti kažem mamu, ti jebem bolesnu, retardiranu, nemoralnu, ovo ono, kurvinsku, izađem napolje. I onda, nakon toga, ostaje onaj prvobitni osjećaj grižnje savjesti i krivnje još na to što sam ti izgovorio. To si radio juče. Jesam, nervozan sam bio, ne gledam te više na isti način. Ne mogu ti više isto dozvoliti. Ti si... Kod mene, znaš kako, program prvi, drugi, treći, onda upališ četvrti, ono snijeg na TV-u. E ti si bila HDMI rezolucija, kristalna slika. Razumiješ? Kod svih. Kristalni sound. Kod jebi svih sam bila kristalna. I sad je... Jebi ga. Možda nekad kada upoznate nejasnije slike, možda se sjetite... Sad jednostavno, ne gledam te. Možda se sjetite ove kristalne slike koja je bila. Ja tebe želim vidjeti. Najviše bi volio da te vidim ovdje ili napolju. Bam, stav, izgled. Sama ili s čovjekom pored sebe da grmiš. Kako sam se nekad gledao. Jasno. Ali gledat ćeš mi, pa sad ćeš. Znaš kad su meni rekli... Ja sam morala da doživim prekretnice koje su mi se dešavaju život. Meni kad su rekli za Maju čorbu, vidi, meni kad su rekli za Maju čorbu, novinari i to, znaš kako moj mozak funkcionira, možda malo drugačije od vašeg. Ja, u momentu onako sam se malo zacrvenio i to srame šta će ljudi reći sa strane. A u suštini, u meni, drago mi je i sretan sam. Zašto? Zato što ta djevojka nije savijena kući u depresiji, u problemu, u nečemu. Ne, ne bi. To bi meni nabijalo muku. Mi, jer si rekao da bi mene volio da si me vidio u takvom stanju, da sutra kažeš da ti je žao. Pa sam to rekao. Rekao si hiljadu puta. Ja sam se to posjećao kad ste ti i Dejan zajedno, top. Ovako, kad ja tebe vidim ludu, nenormalnu, uspavanu, razdraganu, da lupaš, da razbijaš, da izlaziš napolje, da piješ terapiju, da ležiš, da spavaš, da si nervozna, da ti se kosa razrijeđuje, da ti se ljudi smiju, da ne znaš šta pričaš, ja se osjećam loše, jer ti si ovdje... Filipe, ali mogu ja nešto tebi da kažem? Ja danas ne želim ništa. Želim da budem sama i da se sprdam sa svima. Ti svaki dan to imaš. Ne, to je danas... I sutra će Dejan napraviti neki krivi korak i ti ćeš, opa! Molim, kakav... Opa, Teddy je pobjegao sa lajne. Kakav krivi Teddy. Korak? Čovjek je napravio 1000 koraka večeras. A na svaki prekretnica si odreagirao? Je bila... Ne. Prekretnica je bila u pušioni. Kraj. Nema više šta da se priča. Kao što je bio kraj s tobom. Zašto ti njega ne pusti? Ja sam pustila čovjeka večeras, je radio šta je želio. Hvatao za glavu. Zato što je o meni pjevao pjesme koje ne treba da mi pjeva. Ti nisi prva došla i dobacila nešto ili rekla? Ne, nisam. Ti si došla i sjela i nisi obraćala pažnju na njega? Da. Sjela sam, krenuo i ne znam šta je bilo, iskreno ne mogu da se sjetim sad. Ja sam ga polila vinom, bacila pepeljaru, krenule su tu provokacije s jedne s druge strane, tamo ovamo i to je to mene ludilo uhvatilo. Da li da napravim skandal ili da ostane mirna, skandal, mirna, sale rekao. Alo, budi svjesna sebe, znaš ko si ti, šta tebi trebaju skandali. On a ko došao si tu. A ko on, si ti? On došao, ja sam Dalilo. On došao šta tu. Šta to znači? Šta je sinonim za Dalilo? Upoznat ćeš, vidjet ćeš. Upoznat? Mislim, nećeš upoznat. Upoznao sam i jednu i drugu vidjet i treću ćeš, Dalilo. Vidjet ćeš, ima vremena, lako. Neću vidjet ćeš. Vidjet ćeš kad izađemo napolje, ko sam ja i šta sam možda... A nećete napolje. Možda ako me budeš pratio tamo, ne, ja, ako me ne mogu budeš pratio. Mogu te dodati na Instagram, to nije problem da te zapratim. Evo, eto, da ćeš vidjeti ko sam ja. Vrlo vjerojatno ćeš prije ti mene zapratiti, ali... Ne, prije toga da ću ja tebe blokirati.
da nećeš imati priliku da me pratiš. Ako? Ali nebitno. Čovjek koji meni kaže, da, kad me vidi tu, idem sad u krevet sa Aleks i ovo je ono, mislim, to su tako te sitne, mizerne provokacije. Okej. Okay. Ti si njemu govorila da si imala brutalan seks, da si ovo, da si ono vidiš na oči. Jeste, ali ti si želio da mi pređeš preko toga. Želio si da budeš sa mnom. To si u pravu. To si u pravu. Jebiga. To si u pravu. Jebiga. I onda se vraćaš na to. To si u pravu. To si u pravu. Šta da radim? Posle to mene... To si u pravu. Ima i ja. Trava ne raste. Znaš šta je? Ja ovako. Da sam ja neko... Ajde ovako da ja tebi nešto kažem. Ja da sam, ajde, da sam na mjestu nekog mene... gledalca. Ja bih rekao ovako. Evo ovako, kunem ti se s ovim svojim mozgom. Da sam ja gledalac, ja bih rekao, ovaj car, dečko, budala pa budala, degenerik, ovo ono, lud, nenormalan, željan, pičke, ne znam čega, ovo ono. Dalila, bezobrazna, arogantna, ovakva, onakva, vamo tamo, samo živa, najpametnija na svijetu, nikog ne sluša, ovo ono. A za njega bih rekao, ovaj, sve. Ali žrtva ne. Sve, ali žrtva ne. Da. A jel ti kapiraš da je on želio da ispadne žrtva sa tim što bi, što je mene kao... A ti ne možeš podnest da je on žrtva ili malo bolji od tebe? Ne, nije to. Vi se to natječete. A nije to, nego... On ne može biti žrtva. A ne možeš mi to reći, ne možeš mi to on reći. On je jadan pa je jadan, ali kome treba to... A ne kome možeš jadan? Mi to babama, reći, dedama, jer si želio da bude žrtva onog trenutka kad si mene kao odstranio. Nisi mi odstranio što sam ja nešto loše napravio. Ali opet ima kvalitete, eka. Jebi ga. Koji ti? Ništa, ja sam tebi rekla na početku. Pod ruku, pa... Ja s njim pod ruku. Zašto bi? Nisam išao pod ruku s tobom, pa bi išao s njim. Sa mnom ne treba niko da ide pod ruku, čovječe. Ja se cijeli život borim sama kroz život za sve jebote. Za sve, jesi ti svjestan? Moj otac koji je sjeo pored svega ispred kamere i rekao, alo, glavu gore, ni... Nije sve tako crno, ima ljudi koji te vole polako. Znači, moj otac koji je sjeo pred kameru, to je meni, to treba uvijek da mi bude u glavi čovjek koji ide i snimi emisiju. Ne snima on emisiju zato što voli da snimi, nego da bi došlo to do mene. Pa mogu te nešto pitati, Dalila, zašto si iskreno ti dok si bila sa mnom u vezi i u odnosu, imala toliko averziju prema njemu i toliko ga napadala i ne znam, ono, umalovažavala. Zato što je pričao laži. I želio da, da sruši... Ništa strašno, on nije neka uvreda. Ne, želio da sruši nas dvoje, ja znam šta on radi, kao što sad želi da sruši mene. On sad, trenutno, želi mene da diskvalifikuje. Ono što ti nikad nisi želio, on sada želi. A to je moja diskvalifikacija. A čime to želi? Pa sa time što radi, jer ja sam njemu rekla, molim te... A šta radi? I sve i da jebe nekog sad. Nebitno, sve i da jebe, nije bitno. Ja kad sam njemu rekla, molim te, nemoj da mi radiš stvari koje će da me povrijede, on je mene pitao koje stvari, ja sam rekla, nemoj da razgovaraš sa nekim drugim djevojkama za koje znaš da će mi tako, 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 da će mi sutra ustati, nabiti na nose i mi sa tvojim bivšim mužem. To nešto što vlada u meni gdje ja ne mogu da podnesem da neko ko je totalno nebitan, neko ko je izjeban, iskorišten, ono, sutra ustane i kaže da je bio sa mojim nekim bivšim. To je ono što mene jede, ali ne napolju, nego ovdje. Ti me te želi diskvalificirati. Onda si ti njega tijela diskvalificirati sa mnom. On je počeo da radi stvari koje želi da ja pokažem svoje ono što, što u meni negdje... Pa zašto bi ti to pokazivala ako njega ne voliš na taj način? Jako si ti njemu to sve napravila, kontradiktorna si, daješ sebi za pravo nešto što drugome ne daješ. Ti se možeš jebat, zaljubit, imat odnos, imat vezu i sve... Ali to je bilo i spontano. Nije bilo iz inata. Od koga briga? Jel kapiraš? A neki je njegovo iz inata, još bolje. Još ti treba biti lakše kad gajiš, ma, briga me, radi to iz inata. Mene je to ne interesuje. Sada što mene to zveče... Kako to onda želi diskvalificirati? Mene ne interesuje, ja bi sad otišla napravila haos u spavačoj sobi, čovječe, bo... mene ne zanima me to. Ti bi napravila haos da nisam ja ovdje. Pa nije istina, Salem je već htio poslati u krevet čovjek. Ja to ne bi napravila. Ja kad sam tu, kad tebi dam taj što ti pričaš a feedback. A Filipe, što želiš da budeš uvijek dominantan, da želiš da budeš uvijek iznad svih? Evo jesi. Znam. Evo jesi. Znam. Jel ti drago? Jeste. Jel ti sad nahranjen ego? Jeste. Jesi najbolji na svijetu? Jeste. Eto. To je sve, nek se živi zdrav svojima i to je to. Ne znam što drugo ti kažem. Evo šta ti kažem.
Nešto sam razmišljao nakon razgovora s tobom o ekonomskom i u izolaciji. Rekao, ajde sad kad vidim malo da se promijeni ona, da je malo drugačija, ajde koliko god da sam joj povrijedio i to, ajde da ispravim na neki način i imao sam potrebu, ajde ja budem toj ženi ovdje neko ko će, ko će uvijek razgovarati s njom kad joj je teško usmjeriti, uprošetati, pojest, popričat, nasmijat se, zezat se, biti neko ko će... Nisi imao to, potrebu lažeš. Dobro. Lažeš. Koliko sati? Koliko je? Koliko sati? Kad budeš trebao da ideš, zvači te. A dobro, koliko je da znam? Pa kad budeš trebao da ideš, zvači te. Dobro, moram još nešto obaviti prije toga. Koliko sati? Koliko je? 8 i 10. Nemoguće da je tek 8 i 10. Evo ja ispušim i da ne spavim. Odo ja sad, šta da ti kažem, imao sam u nekim momentima potrebu kao nekako da ti pomogne. Nemam pojma šta bi ti rekao, ja sam isto izgubljen od cijele te situacije i od vas i opteretili ste. Ne, nisi ti izgubljen, ti uvijek dobiješ ono što želiš i to je. Jebi ga, ne znam, ispričao sam se s tobom maksimalno. Ne znam, jesam ti pomogao, odmogao, što sam napravio. Ne, ti si samo ispunio ono što si ti želio. Što sam ja želio? A ja sam tu za ispunjenje tuđih želja. Što sam ja ti? A eto to, da upotpuniš vrijeme. Nije to tako. A jeste tako. Ma nije, vjeruj. Ja sam samo tu da kad ti je baš najpotrebnije... Evo, radi to što želiš. Da, volim, znaš da ja uvijek ljude zovem. Kad ti je najpotrebnije tu da porazgovaram s tobom, ali pomoć nekako sad... Neku veliku pomoć da ti ja mogu dati, ne mogu ti iskreno dati. Ej, ne tražim. Zola! Jel' ovo stalno bilo na šanku? Ovo je moja pasta, ona. Samo da mi je jednu stvar još ispuniti u ovoj zadruzi. Vjeruj mi. Vjeruj mi, pogledaj mi. Jednu stvar jedino. Hoću, brate, gladan sam kao vuk. Ajde, vidimo se, brate. Jednu samo stvar. A to je da ti budeš dobro. Nakon svega što ti se izdešavalo, da ti budeš dobro i da nađeš neki svoj mir, neku svoju sreću, neko svoje ispunjenje. Da li je to Dejan? Da li je to sama ti sa sobom? Da li je to neko treći? Da li je to bilo šta? Da ti budeš okej. Ne treba niko od vas dvojice. Jel dok ti nisi okej? Meni ne treba niko od vas dvojice, jer obojica ste me posrali. Ali to je istina. Da. To je istina. I ti nas i mi tebe. I ne trebate niti da... Ne, nego niti vi firma. Mene. Razumiješ? A ja nisam nikog. I to je to okej, okay. Njega. Ja sam u momentima kada sam se zaljubila u tebe i to je to. Samo da mi je to da si našao... Meni ne treba niko. Da si okej, okay, pa šta bilo?